Jebu me ovi balvani, jebote. Gdje si ti vidio u trci da se balvani stavljaju? Najbolji moment, najbolje reakcije, jake kompilacije, debidan go tačnije. Pogledaj par videa, sve će ti biti jasnije. Kroz par godina moje ime vikat će glasnije. Ne može časnije, život je prepun bolova, ali se ne predajem, dižem se iznad ponora. Radim to što volim, na ovo ću život provesti, na ovu scenu raspalu pravu raju ću dovesti. Debidan go. Ready to play, ready to work. Veliki pozdrav za sve ljude. Sad gledajte. Gdje ja idem? Nemoj! Nemoj me pucat! Gotovo je. Glide, glide, ajde glide, još malo. To legendo. A, vrlika, ljebe. Jesi popio bromazepan? Uuu, jebote, ljep, gdje je drugi, ovaj dole, ooo, ne, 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 ne! Dobre, čekaj, čekaj. Što migam, ne mogu proć preko ovih kuraca ako migam. Čekaj da odmigam, stani. Da odmigam. Ne mere, zato što smo preblizu, pa migamo. Znaš. Ne seri me! Vidi kurve one stare, kurvetine one, za dva je smaraka. Veliki selam za tebe. Joj majko moja mila, kako sad ovo pređem? Bolje da sam prelazio ovako neg nako. E, daj mi reći samo od prilike. Odoka. Šta je ovo sunce ti jebem? Gle džubre! Veliki pozdrav za tebe, Amir Hadžić. Ne seri! Veliki pozdrav za Amira Hadžića. Veliki pozdrav! Nemoj! Što mi to radiš? Zašto silaziš s motora? To je nedozvoljeno raditi. Ne, ne. Jebote, ljeb! Zašto mi? To pričaš, majko moja stara. Zašto kidaš ovo srce iz njedara? Kroz suze mi kažeš, pričali ti ljudi. Jebo sam ti mater! E, to i mene jebalo, druže. Bode live. Bode, bode. Nešto preć nikad. Ja sam aktivirao neka govna od ozgor. U jebote, ljep kakav ograđa ide od ozgor. Ja sam kaj aktiv... Ujebam drva. Kakva ajde. Drva, džepa ti, gdje si ti? Igra pilana simulator. Pa kako da ja pređem ovo kad me jebe ovo, vid ovo? I mene vrati! Jebu me ovi balvani, jebote. Gdje si ti vidio u trci da se balvani stavljaju? Šumajer bi stradao u formulama, ne bi na skijanju, da je to toliko opasno. To be jarab, to be stačilo, brzo ostavljenje čovjeka. Ja propao kroz zemlju, druže, kroz mapu čitavu. Pičko jedna. Šta je ovo Titanic jebote, led, idi u kurac. Šta je ovo, propao sam bio kroz mapu? Što ne govoriš pizdurno, jel? A šta ću go... Vidje, evo ja propadu sad. Ne seri! Treba se respavnovat u pjaci. Šta je ovo? Zvuka mi nestade. Oh, zabis. Najbolji moment, najbolji...
najbolje reakcije, jake kompilacije, ne bi dan go tačnije. Pogledaj par videa, sve će ti biti jasnije. Kroz par godina moje ime vikat će glasnije. Ne može časnije, život je prepun bolova, ali se ne predajem, dižem se iznad ponora. Radim to što volim, na ovo ću život provesti, na ovu scenu raspalu pravu raju ću dovesti. Ne bi dan go, bit će kanal s najvišim rangom, brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušam odavno. Dibidango, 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 dibidango.